Prošle nedelje izbacio sam video o sastavljanju 3D štampača. Išlo je sve super, nije bilo problema što se tiče sastavljanja, ali međutim kada sam došao do dela da treba nešto da odštampam, ništa. U međuvremenu stigao mi je novi filament zelene boje, isto 1,75 mm, isto 1 kg, čisto ono da se uverim da nije možda do plastike bio problem. Međutim, videli su se rezultati, zalepio sam ispod jednu papirnu šmirlu, čak je počeo i da štampa 1%, ali kao što možete vidjeti jako puno izostavlja. Znači negde štampa, negde ne. Ono što sam primetio jeste da papir nije ravan, tačnije da se ta šmirgla nekako izdeformisala, pošto sam jedino takav papir imao u kući, jasno se može vidjeti da šmirgla nije ravna. Pošto se ipak nešto dešava, malo sam se više zainteresovao štelovanju. Šta sam uradio? Zapravo uštelovao sam sve tačke da budu 0,4 mm, što znači da između grejne ploče i grejača može proći jedan papir jedino. Ni manje ni više prostora. Zalepio sam papirnu traku koju koriste zapravo moleri kada nešto kreće. To ste mi vi inače komentarisali u klipu, tako da sam eto kupio i to sam uradio. Međutim, kao što možete vidjeti, rezultati su neverovatni posle toga. Ipak vratio sam crveni filament natrag, pustio sam mašinu da štampa, tačnije štampao sam jednu plastičnu kutijicu nekih 3 mm debljine. Štampanje inače traje dosta dugo, nekih 2 sata vremena sigurno, ali kao što možete vidjeti rezultati su neverovatni. Naravno, umeđu vremenu ja sam doštelovao mašinu, problem je bio da se nisu poklapale sve tačke na grejnoj ploči između dizne, tako da sam to morao dodatno još da uštelujem i nije bilo nikakvih problema. Sve vreme sam pratio mašinu, stvara velike vibracije, međutim do sada nije bilo nikakvih grešaka, znači štampa je perfektna. Štampa se polako privodi kraju posle nekih 2 sata vremena, štampanje traje dosta dugo, svi parametri su po defaultu, dakle nisam ništa podešavao, jedino sam menjao neke dimenzije koje meni nisu odgovarale. Po završetku mašina se vrati u prvobitni položaj i ispiše nam poruku da su motori disablovani. Međutim, javio se novi problem, a to je da ne mogu štampu da skinem dole. Tako da sam se tu eto malo mučio i na kraju uspevam u tome, međutim ponovo posle moram zalepiti istu traku, što i nije neki problem. Izvadio sam memorijsku karticu i odlučio sam neki novi projekat da odštampam, u pitanju jedan mali brodić. Također sam promenio dimenzije štampanja i dobra stvar je što ispiše otprilike vreme koliko je potrebno da se to odštampa. Inače, tu sam primetio neke greške na prednjem delu brodića, čak su se pojavile neke greške i na zadnjem delu, a i dosta je bučna, kao što možete da čujete. Zanimljiv zvuk ima, noću nema šanse da spavate u prostoriji gde radi ova mašina. Štampanje ovog brodića trajalo je nekih sat i po vremena i pojavile su se greške na volanu i na dimnjaku i na zadnjem delu. Ali sve u svemu, pustio sam mašinu da radi celu noć, da napravi neki malo ozbiljniji projekat kao što je ova piramida, za koju je trebalo nekih 7 do 8 sati vremena, ne znam tačno. Međutim, tu se javio problem da sam jedva mogao da odvojim štampu sa grejne ploče. Posle jedno 5 minuta nekako uspevam u tome. I štampa je perfektna. Uz 3D štampač sam dobio i probni beli filament, tako da sam odlučio i njega da iskoristim, da odštampam YouTube logo koji je ispao perfektno na kraju. Bez greške. Otprilike nekih 2 sata vremena štampanja. Moram priznati da nemam i dalje mnogo iskustva, tako da šta sam u stvari ja uradio, zašto nije telo da štampa u onom klipu kad sam radio sastavljanje, to je unboxing. Nisam smeo odlepiti papirnu traku koja je na ovoj tacni, to je podlozi, sad sam zalepio ovu običnu što se koristi kad se farba nešto, ne znam tačno kako se zove. Međutim, šta je još jedan problem, neće da radi najbolje sa zelenom ovom plastikom, ne znam iz kog razloga, sa crvenom odlično radi, na neke sitnije detalje i dalje pravi problem. Ali potrudit ću se eto da to rešim. Dosta dugo i radi mašina i sada ću za noć ostaviti da radi napolje u predsobi jer nema šanse da spavam od ovog. Tako da eto, to je bilo to što se tiče još jednom ove mašine. Dakle, sada definitivno mogu da je preporučim, vidite i sami kakvi su rezultati, dakle možete nešto napraviti ono solidno od nje. Što se popusta tiče, ne znam da će biti na popustu, bilo je 179 dolara, sada je preko 200, ali možda i opet bude popust, tako da ja to ostavit ću vam link u opisu videa. Što se tiče sastavljanja i svega ostalog, vratite se na prethodni klip i možete tamo sve pogledati. I eto, to je bilo to i mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Veliki pozdrav!